Dobro jutro, dragi gledalci, dobro jutro Srbijo. Želim vam lep početak radne nedelje. Dobro jutro želim gospodinu Mariću. Nama će svakako biti radna ova nedelja, svakog jutra do 11 časova naš jutarnji program. Da pozdravimo i Milicu Đurđević iz Patriotske organizacije Zavetnici i Bojan Bilbija, novinar Politike. Dobro nam došli. Bolje vas našli. Milice, ti si uznemirila javnost pre neki dan kad si se suprotstavila dodeljivanju Nobelove nagrade Nataši Kandić. I ti si lepila plakate, Nobelova nagrada za izdaju Srbije. Meni je nešto milo oko srca bilo da ne bude Ivo Andrić sam, da još neko naš dobije Nobelovu nagradu. Ti doživljavaš Natašu Kandić kao nekog našeg, kao simbola Srbije. Da, pa to sam ovo htela da kažem. Pitanje je da je naša. U stvari, ne postavlja se kao pitanje. Znamo da nije. Kakva je? Da je naša. Pa njen rad nije bio u interesu srpskog naroda. Da, Nobelova nagrada za izdaju srpskog naroda. E sad ja moram kažem da u suštini to je bio samo neposredan povod. A da smo mi, ono što je bila ključna zamisao čitavog skupa ispred Kuće ljudskih prava, takozvane Kuće ljudskih prava, to je jedan licemerni naziv jer to nije nikakva Kuća ljudskih prava, jer da jeste i da se oni bave ljudskim pravima, oglasili bi se oko niza pitanja kada su elementarna ljudska prava. Pa radi se o jednoj kući koja je Đilas bio gradonačelnik, on je dao na korišćenje nevladinim organizacijama. 513 kvadrata beogradskog poslovnog prostora. I mi smo zatražili da te nevladine organizacije koje imaju antiustavno delovanje i koje imaju očigledno malo taj novac koji dobijaju iz zapadnih fondacija, da se isele odatle, a da se taj prostor dodeli našim pisicima, pesnicima, vajarima. Nema, neka plate, dovoljno. Zašto? Zato što u suštini bolje da su u centru grada, da su nam na meti, da su pod kontrolom. Absurdno je da one koriste poslovni prostor za antiustavno delovanje i za podrivanje interesa srpskog naroda i ustavnog poretka. A mnogi koriste i vlast za antiustavno delovanje. I zato smo se mi kandidovali na ovim izborima jer želimo i smenu vlasti. I naročito zbog činjenice da je vlast iz budžeta ovog naroda finansirala delovanje organizacije. Ja ću reći jedan primjer, malo se javnosti o tome zna. Imamo ovu žutu patku, Ne davimo Beograd inicijativu, koja sad izlazi na izbore i koja je tokom prošle godine i preprošle godine organizovala proteste protiv vlasti. A upravo pojedinci koji se nalaze u okviru te žute patke su finansirani iz gradskog budžeta kroz različite nevladine organizacije poput Tačke okupljanja, Fondacije Trag i niza drugih iza kojih se zaklanjaju. Ranije su oni dobijali pomoć iz inostranstva, a onda posle 5. oktobra je vlast dužna da izdržava nevladine organizacije. Da, u suštini oni i dalje dobijaju pomoć iz inostranstva, ali očigledno za njih ta pomoć, njihovi apetiti su veliki i nedovoljna, pa su se prikačili na gradsku kasu, na kasu Ministarstva kulture, na kasu Ministarstva omladine i oni su jedan parazitski sistem koji je okupirao Srbiju. Oni imaju projekte, evo u nekim novinama danas ovdje milion koje kakvih projekata za medije, za slobodu. Niti znam ko će ovo dobiti, sitna slova, to je već podeljeno. Pa da, njima su uvek parole sloboda, ljudska prava, transparentnost, a zapravo nijednu od te tri vrednosti one ne puštaju. Evo, mi smo sada, samo ovo moram da kažem, pošto smo reagovali na činjenicu da uzimaju ogroman novac iz budžeta i rekli smo da grad u kome se mi budemo pitali neće tako nešto dozvoliti, da ćemo taj novac preusmeriti za izgradnju obdaništa, škola, podršku porodicama sa više dece, socijalno ugroženim Beograđanima, dakle za ono što je prioritet u gradu. Mi smo bukvalno nakon protesta 15 minuta bili napadnuti od strane njihovih medija i čak se oglasila i Vljora Čitaku iz Sjedinjenih Američkih Država da podrži Natašu Kandić. Iako je Albanka lepa žena, ona je ambasadorka kod Trumpa. Trump je nekoliko puta obratio pažnju na nju na prijemima, ja sam to gledao. Mi smo potpuno nepromišljeno nekog muškarca poslali na koga se Trump ne osvrće. Ja sam očekivala da vi imate lepši ukus. Čak ni Melania se ne osvrće. Prema tome, fora je ko zna koliko imala susreta sa Trumpom i za svoj narod je moguće da uradi nešto. Pa znate kako, gospodine Mariću, vi kao veliki poznavalac žena i ženske lepote i estetike, zaista ste me sada neprijatno iznenadili. Neprijatno ste iznenađeni. Da, jako sam neprijatno iznenađena, dakle, pored Irine koja je ovako... Kad su pitanje u žene, uopšte ne pravim pitanje o nacionalnoj pripadnosti. Da, ali zaista, evo, ja sam potpuno sada šokirana. Znači, za vas su te glasovite lepotice Vljora Čitaku, Nataša Kandić i Sonja Biserko. Pa dobro, ima raznih. Dobro, vi imate pravo na svoj ukus u svakom slučaju, ali mislim da je njena reakcija... Ja uvek branim kad neko napada neke žene, ja sam uvek u zaštiti žena, tako da je to opšte poznato. Pa evo, u ovom slučaju mene je napala... Zašto je tebe fora napala? Pa ona se... Ne sjedite Milicu onda.
Pa ne, neka one same se vraćaju. Ne znam, ja nisam se izjasnila. Pa, Vljorane nas je napala zato što smo mi napali Natašu Kandić. I čak je onako zapretila, kaže, ja poručujem zavetnicima, ne dirajte Natašu Kandić. Inače, Nataša Kandić... Šta ona ima iz Vašingtona da poručuje? Pa kako da ne? Pa Nataša Kandić je najveći bila lobista takozvanog Kosova. I ona je 2008. i učestvovala na Skupštini jednostranog proglašenja. Protiv nje je podneto hiljade krivičnih prijava od strane građana Srbije i nijedna do kraja nije izvedena pred tužilaštvo. E sada, šta je suština? Ona je sada nominovana za Nobelovu nagradu zato što oni na taj način žele da se oduže za njen mukotrpan rad. Ona je čitavu karijeru posvetila degradaciji srpskog pitanja na Balkanu, izmišljajući zločine koji se nisu dogodili, pripisivajući ih Srbima i naravno sakrivajući one zločine koji se jesu desili nad Srbima. Ali ipak je to najmanja šteta, lepo je Nobelova nagrada. Kome je bio u Beogradu? A imali smo slučaj Džorđa Soroša koji je davo raznima po Beogradu pare, a posle 5. oktobra rekao da treba da mu se to plati. Umjesto oni da mu vrate pare, on je uzeo kablovski sistem i SBB 3-4 puta preprodavao i zaradio 1.200.000.000 evra na to što je pomagao nekome po Beogradu davo 5.000, 10.000. Pa dobro, oni uvek pomažu sa određenom namerom. Dakle, oni finansiraju organizacije. Na kraju se naplate. Naravno, da se naplate i to više struko. Pa imali smo primjer Ukrajine koliko je uloženo u nevladin sektor, koliko je novca iz te zemlje izneto od strane Sjedinjenih Američkih Država i uopšte zapadnih centara moći. Na isti način je i u Srbiju ulagan u nevladin sektor, a rasprodata je naša imovina, u krajnju ruku rasprodata je država. Tako da oni imaju ovde jasnu računicu i oni od te svoje računice nisu odustali. Ja samo postavljam pitanje zbog čega mi i dalje ignorišemo problem tih, da kažemo, stranih agenata, tačnije nevladinog sektora, jer ako pogledamo primjer Sjedinjenih Američkih Država... Tu je Boja, on zna. Kako je to u Rusiji rešeno? Vrlo jednostavno. Čega, ti si pisao o tome. Na koji način je to zabranjeno? Što se tiče stranih agenata, tu postoji nekoliko zakona kojim su oni taj problem rešavali. Ali taj glavni zakon je urađen po uzoru na američki FARA zakon iz 38. godine. Čekaj, ali Amerikanci drugčije, tamo agent to možda znači lobista, ne špijun. Pa i u ovom slučaju ne znači špijun, nego lobista. Znači, kod nas obično agent znači špijun. A dobro, može bude i reklamni agent i turistički agent. Pa da, ima razni agent. Agencija za... turistički uslov. Za poslovnu pratio, isto to je... Može, to je agentkinje. Da to nije nešto protiv država. To su agentkinje. Da, i oni, znači, svako ko se finansira iz inostranstva, bilo da su mediji, bilo da su nevladine organizacije koje se upliću u političke procese, dakle, posmatrači razni na izborima, bilo koje svojstvo da se mešaju u politički proces, oni to ne mogu da čine po zakonu. Ovi drugi mogu, koji se bave drugim aktivnostima poput medicine, ekologije i šta ja znam, ali moraju biti prijavljeni kao strani agenti i njihove finansije se nadziru jednom u 6 meseci, obavezno, i podležu, čini mi se, i nekim dodatnim taksama, opterećenjima. I prosto to tako funkcioniše. Međutim, ono što je najvažnije, tako se zna... A kad je to donet zakon u Americi, to je sloboda. I to je sređena država. Kad se takav zakon donese u Rusiji, to je ugrožavanje ljudskih prava, sloboda... Poenta tog ruskog zakona je u tome da se zna ko dobije novac iz inostranstva, ko ne dobije. Međutim, sad recimo u Americi smo videli da se otišlo i korak dalje. Ruski mediji su označeni kao strani agenti i ograničeni im je pristup. Evo imali smo i samoubistvo osnivača Russian Today, misteriozno, niko ne zna zašto. Pre 2 godine, doduše, je to bilo. Ali hoću da kažem da je njima ograničen sada pristup u Kongres i u druge državne institucije ruskim novinarima, koji su označeni kao strani agenti, što je već jedno, da kažem, kršenje prava na slobodu izražavanja, slobodu izveštavanja, medijske slobode. Tako da to, taj zakon, on na izgled može ovako da deluje naivno, ali u određenju trenutku mogu da se primene te restriktivnije odredbe. On inače donet zbog japanske opasnosti, znači krajem 30. godina kada je pretila japanska opasnost i oni nisu znali kako da... Svi ljudi koji su porekom bili Japanci na teritoriji Sjedinjenih Država bili pokapšeni u logorima. Evo, do bacanja atomske bombe su oni bili u logor. Strani agenti. Međutim, Amerika je specifična i po tome što je tamo dozvoljeno lobiranje. Tamo je lobiranje profesija. Imamo sad histeriju oko Trumpa, ruska opasnost. Evo vidimo
bilo ko, bilo kakav kontakt, da su to suvezine delatnosti, ko je poznavao ruskog ambasadora, nekog Rusa, emigranta, biznismena. Evo vidimo šta mešanje u političke procese, to nijedna ozbiljna država ne dozvoljava. I Kina ima sličnu također regulativu. Dakle, te velike sile ne dozvoljavaju nikakvo mešanje u njihovu politiku od bilo strane bilo koga ko je finansiran od druge države, što je negde i logično. Šta misliš, koliko je to lovna veštice ili stvarno je postao rusko mešanje u američke izbore. Prvo ruski hakeri, pa onda ruski biznismeni, pa diplomate, pa da su neke pare Trumpu dali Rusi. Ali ja bih okrenuo pitanje, da li mi vidimo 20 i nešto godina američko mešanje u ruske izbore, u ruske sve političke procese? U pljačku Rusi. Ne, ne govorimo, sad postavimo politiku i izbore. Mi znamo da su Amerikanci podržali direktno Borisa Jeljcina 96. godine na izborima da pobedi. On je pobedio. On je imao 2% u nekoliko meseci uoči tih izbora. Na kraju je pobedio. Direktno zahvaljujući američkoj podršci, uključujući i finansijsku, preko različitih kanala. I svaki put mi vidimo to mešanje, vidimo sad recimo u slučaju sa Aleksejem Navalnim. On je isto sponzorisan, bivši ambasador McFaul, američki u Rusiji. On nije ni krio svoje susrete i sa Navalnim i sa raznim drugim liderima opozicije. Dakle, to mešanje je institucionalizovano tamo. E sad, odgovarajući na tvoje pitanje, zašto onda i Rusi ne bi imali pravo i mogućnost možda, ako imaju takvu mogućnost, ako imaju sposobne ljude koji to mogu da im pomognu, da i oni imaju svog favorita, ne kažem da su se oni direktno mešali, da je njima u određenju trenutku su uverovali da im Trump odgovara, čini mi se da je to tako. Uostalom, izjave i Putina i drugih pokazuju da su oni imali, polagali određene nade u njega. I sada sve ovo što se dogodilo Trumpu, bukvalno, znači oni su njega potpuno, da kažem, sabili u ćošak. To je vjerojatno i jeste posljedica toga što je on želeo zaista i obećavao na kraju krajeva u kampanji, da će on normalizovati odnose sa Rusijom. A on je toliko pritisnut, toliko destabilizovan, da on praktično nije u stanju da vodi nikakvu tolerantnu politiku prema Rusiji. Upravo to, on je optužen kao da će on sada predati Ameriku i Srednji Zapad, na primjer Putinu, ali ne. To je histerija. Novo i hladni rad. To što nije bila njegova ideja, nego da se odnosi normalizuju, a koliko se meni čini, on je pre svega imao u vidu da on odnose popravi sa Rusijom kako bi mogao... Jer je to bio u interesu Amerike i privrede. Kako bi mogao da se suprostavi jače Kini, jer oni Kinu pre svega doživljavaju kao ekonomskog džina, što Rusija nije. Kao najveći rivala koji može da ih ugrozi, a ne Rusiju. I onda sve ovo što se sada dešava prosto može i da liči na jednu osvetu tih nekog, kako ih zovu, duboke države ili ne znam kako ih već se zovu, osvetu Rusiji zbog toga što Rusija ne želi ne uvede ni sankcije Kini ni da se zameri sa Kinom. Eto, u tome je negde ta suština, ali prosto vidjet ćemo šta će biti. Trump se nije predao, vidimo sad malo i kao nešto diže glavu. Pa evo, ima dobre rezultate posle godinu dana. Ovom knjigom su pokušali vatre i bez da ga malo još dodatno stabilizuju. Ne, rezultati njegove ekonomske politike su spasonosni za Ameriku. Pa ekonomski je dobro, ali čini mi se da on dosta podelio to društvo tamo još više nego što je bilo ranije. Sad je tamo baš oštra polarizacija. Što je to na neki način liči na našu političku scenu, vrlo je slična podela. Evo, da je ovo moguće? Ako mogu ja samo nešto da dodam, izvinite, što se tiče ovoga. Tu postoji jedan paradoks. S jedne strane, Sjedinjene Američke Države govore da je Rusija na kolenima i da je mala i nemoćna, a s druge strane optužuju da se umešala i direktno uticala na pobedu Trumpa. Dakle, ako je Rusija tako mala i nemoćna, kako je uspela da ona izabere predsjednika u Sjedinjene Američke Države? Međutim, ono sa čime se ja ne slažem i što je negde tema posljednjih godinu dana u Srbiji, da će Trump nešto promeniti u odnosu na politiku prema Balkanu. Znate kako, mnogo ćemo biti naivni ako verujemo da će Sjedinjene Američke Države promeniti kontinuitet svoje spoljne politike koji je više decenijski. U našim tabloidima pisao gde Trump će da se izvini Srbima, da se on već izvinio Srbima za NATO, pa da će da nam vrati Kosovo bez Albanaca, pa da će da nam vrati Republiku Srpsku da spoji sa Srbijom. Šta sve nije bio u našim novinama kao jedna fantazija. Samo što se on tamo ništa ne pita, znamo da se pita interesne grupe, ali ja moram samo da kažem još jednu stvar, da smo mi nedavno osvanuli u dokumentu Američkog senata kao organizacija sa najvećim, kako kažu, proruskim uticajem u Srbiji. Naravno, to je zamena teza, zato što Ruska federacija nema taj
pristup finansiranja nevladinih organizacija i političkih organizacija u drugim zemljama, ali za nas je to u svakom slučaju satisfakcija jer smo prepoznati na neki način kao neprijatelj broj 1. Ja piše da ste dobili neke pare. Ne, ne piše, ali kaže da imamo najveći proruski uticaj i da mi zapravo... Ne, meni je bilo čudno u svim tim dokumentima i u Briselu i u Vašingtonu. Stalno se govori ruska opasnost, sprečiti ruski uticaj u Srbiji. I ja sam mislio šteta, ne verujem da je Ljubinka toliko moćna, ali sam sad shvatio da si ti to. To je Kisenke. Gledao sam jedan snimak, kad je u posjetu u Srbiji dolazio ruski ministar spoljnih poslova Sergej Lavrov, nešto neformalno je primio zavetnike i čak je primio i Nebojšu Ristića koji je posle bio optužen za pokušaj državnog udara u Crnoj Gori. Vrlo čudan je bio taj susret. Gde ste se vidjeli? Dobro, to nije bio reč o prijemu. To su naši tradicionalni susreti na spomenik oslobodiocima. Pa mi smo već njega dočekivali u nekoliko navrata, pa prosto naša komunikacija i odnosi sa Ministarstvom spoljnih poslova Ruske federacije su takvi da gospodin Lavrov kada dođe mi se susretnemo. Aj, dobijate vi nešto u kešu ovako kao... Da, rublje valuta. Naravno da ne, mi s njima imamo partnerski odnos. Zašto? Pa imamo s njima partnerski odnos. Mi smo sad bili u Ruskoj dumi pre mjesec dana, predstavili smo platformu, pa smo bili u Jedinstvenoj Rusiji. Imamo jedan prijateljski odnos, partnerski odnos. Mi zato i poštujemo Rusiju, zato što Rusija se ne javlja ovdje kao mentor i kao tutor. Čekaj, vama daju dolara ili rublje? Pa, znate kako, kad imaju oni dosta i dolara. Obično mi plaćamo račune. Ne, oni imaju dosta dolara. Ne, sumnjam, imaju, da, oni su ipak vele sila, ali mi smo, volimo da budemo samostalni i nezavisni. Čekaj, vi za džabe volite Rusiju? Mi volimo Srbiju, besplatno, a pošto Rusija u ovom trenutku je, da kažemo, zaštitnica naših interesa... A čekaj, Srbiju volite besplatno, a Rusiju za pare? Ne, Rusiju volimo zato što volimo i Srbiju i to se prožima, to su prosto neodvojive vrednosti. Pa naravno da nije isto. Ne, meni kažu ljudi, ja nisam znao tu istoriju, kaže, ono Raša, to je ista zemlja. Dobro, pojavljaju se te teze sve više u ruskim intelektualnim krugovima i vremenska distanca će pokazati koliko. Pa znate kako, ako gledamo genetiku i haplogrupe, nije. Evo, recimo, da smo naši neprijatelji naučili da smo se mi negde tamo iza Karpata, iz tih ruskih stepa doselili ovde. Međutim, otkriveno je mnogo ranije da je narod nastao ovde u Lepenskoj viru u Vinči i da je naselio Rusi, da su naši se odavde oselili tamo, a ne mi od tamo ovde. Da, ta teza se javlja u ruskim intelektualnim krugovima. Kad ste rekli Vinču, evo pre nekoliko dana snimali smo tamo prilog, u Vinči se nalazi inače velika deponija, to svi znamo koja je problem, jedan od najvećih problema u Beogradu. Da drugi narodi imaju Vinču kao neolitsko nalazište, to bi bila prva asocijacija, oni bi od toga napravili atrakciju. Nama je prva asocijacija deponija. Samo u Vinču imamo i nuklearni reaktor tamo. Da, mislim na neolitsko naselje, prosto svi drugi narodi i države bi to prezentovali, a nama je asocijacija deponija. Ko je nama pravio tu deponiju, Amerikanci danas? Pa ona napravila još do vreme komunizma. Ali, Mariću, tamo ne smiješ da se kopa, jer je tamo nuklearni reaktor, nuklearni otpad, znači tamo je zabranjeno bilo šta kopati iz kopavanja. Ja sam tamo isto bio pa sam to vidio, ali setio sam se zavetnika kad sam njih prvi put video. To sam teo da, možda će Milica da se setio. A Crnom trgu, gde će vidio? Nije baš, nije. Video sam ih prvi put 2014. mislim da je bio maj, kada su bile one poplave u Srbiji i kada su ruski oni spasioci došli, a onda kada su odlazili iz Beograda, i na aerodromskoj pisti, ja sam bio tamo kao novinar i tada ne znam da li je Milica bila, čini mi se da jeste, sa velikim transparentima na kojima je pisalo nešto sa ljubavlju. Slava Rusi. Tako. I to je bilo, za mene je iznenađenje, tada sam prvi put video i pitao sam se ko su ovi ljudi, mladi, sve onako omladina, vidim, a puno ih je bilo. Koji su neki komsomolci? Da, za mene je to onako bilo vrlo, a to je zanimljivo je da su oni bili među retkima, bilo je tu par predstavnika države, ali među retkim, da kažem, Srbima i predstavnicima Srbije, ako možemo tako kažemo, koji su došli da se Rusima taj način oduže, a boga mi ozbiljnu tehniku i ljudstvo su potegli. Tako da, eto, tada sam primetio i onda sam posle sporadično, naravno, vidio i postajali su sve prisutniji, poznatiji i danas mogu reći da već onako, evo, zrače tom nekom
Je ti imponuje što si ti na crnim listama u Vašingtonu? Naravno da mi imponuje. Pa ja sam od tokom leta imala zakazanih više desetina intervjua sa stranim novinarima. Čekajte, i jedna američka novinarka je sa mnom započela taj intervju u oktobru i još ga radi i nije ga dovršila. Šta te pita? I stalno, pa svašta. Šta je nedostaje da bi dovršila to? Pa nedostaje ta komponenta da objasni politički fenomen. Da ja priznam da sam ruski agent, otprilike, jer to je njena tendencija. Prizna ako želi znači to. Pa ja bih vrlo rado priznala da je istina, da samo da bi ona otišla i završila svoj posao, ali prosto ne mogu da obmanjujem devojku. Ona tebe zapravo uhodi pravi. Ona mene uhodi dalje. Nisam na listi. Ja sam na listi samo u Prištini. Ne mogu da uđem na Kosovo i Metohiju. Zašto? Pa ne mogu, podrivam ustavni poredak te lažne države. Kad si ti stavljena na tu Kosovo? Stavljena sam prošle godine. Prošle godine, nakon brojnih aktivnosti. I mnogo mi je žao zato što ne mogu da posetim Kosovo i Metohiju. Imam tamo puno prijatelja. Ali dobro, Bože moj, nadam se da će se to promeniti i to mi je isto priznanje. Tako da što više crnih lista, to je... Čekaj, gde god te stave na crnu listu, ti to doživljaš kao priznanje. Pa naravno, zato što su to, stavljaju me interesne grupe protiv kojih se ja borim. Dakle, ja se otvoreno suprotstavljam, to pokazuje da sam na pravom putu. Pa ne daj Bože da me oni hvale. To bi značilo da sam ozbiljno zalutala. Ako Nataša Kandić ipak dobije to Nobelovu nagradu, da li ćeš joj ti čestitati? Pa nemam razloga da joj čestitam. Ja sam samo rekla da ona je zaslužila tu nagradu, da joj ne umakne kao što je Mussolini umakla, jer su za Nobelovu nagradu bili nominovani Hitler i Mussolini. Mussolini je umakla za dva glasa. Ja se nadam da Nataši Kandić neće, da ona može da se pridruži... Pa i Titu je ona... I da, i Titu. Ali da se ona pridruži ratnim zločincima poput Henrya Kissingera, poput Obame. Svi su oni dobitnici Nobelove nagrade. I to je, evo, i Evropska unija je dobitnik Nobelove nagrade nakon što je izvršila agresiju na Libiju, dobila je Nobelovu nagradu. Moraš da priznaš da je Nataša Kandić kroz rekom se bavila osudom svih zločina, pa i zločina nad Srbima. Mi stalno optužujemo kao crvenu maramu Natašu Kandić, Biserko, Jelenu Mić, a ne vidimo da i mi sami nismo baš neke naročite patriote, da nismo ništa uradili za zločine nad Srbima, da nisu ni procesuirani, nisu osuđeni. Čak i ovi koji su pravi najveće zločine nad Srbima, od Haradinaja, Nasera Orića, Gotovine, oni su oslobođeni. Čak se mi nismo potrudili da pošaljemo Hagu ni neke ozbiljne dokaze. Čak naši advokati kažu za ono zašto su oni optuženi, mi bi ih oslobodili. I mi smo krivi. Vi znate da je Hrvatska uložila milione u odbranu i Gotovine i Markača i da je tamo postojalo jedinstvo naroda i da tamo nisu postojale nikakve nevladine organizacije koje bi na bilo koji način dovele legitimitet Oluje. Ali oni ne dovode legitimitet Oluje u pitanje. Oni kažu da, bilo je žrtava srpskog naroda, ali Oluje je legitimna aktivnost. Tako nešto mi ovdje u Srbiji ne možemo da čujemo. Dakle, mi imamo nevladine organizacije koje isto smatraju da je Oluje legitimna, a u Srbiji deluju. Šta hoću da kažem? Inicijativa Rekom nije nikakva pozitivna stvar. Ona je imala za cilj da relativizuje srpske žrtve, da umanji broj naših civilnih žrtava i da na neki način skrene pažnju da su Srbi krivci i da nametnu tu kolektivnu krivicu Srbima za rat tokom 90. godina. Naravno da je ona morala zarad nekog legitimiteta da tu pobroji srpske žrtve, ali budimo realni. A neki su se žali oglasili... da recimo nijedna državna institucija nije im pomagala, neki nesretni, da je im čak ona pomagala. Pa ne bih baš rekla, ja sam gledala kako ona šamarala Srbe na Kosovo i Metohiji. Inače, inicijativa Rekom tretira Kosovo kao nezavisnu državu. Dakle, u njihovim dokumentima i statutima Kosovo je nezavisna država. Budemo precizni. Znači, nije ovo prvo odlikovanje koje je namenjeno. Ona je dobila i medalju Kralja Tomislava u Hrvatskoj, dobila je nagradu na Kosovu i ovo je kruna za njeno delo. Ja uopšte nemam problem s tim što ona dobija Nobelovu nagradu i da se pridruži tim ratnim zločincima. Verujem da bi, na primjer, jedan naš Ivo Andrić za nas vratio Nobelovu nagradu i mnogi su zaista ljudi. Evo, imamo li smo Hertu Miller, koja je također dobitnica, šta je govorila o Srbima. Dakle, nije to više spisak uglednih ljudi, niti je ta nagrada dodeljuje se ljudima koji su poštovani i cenjeni. Ali sa čime ja imam problem? Neka oni njoj dodeljuju odlikovanja za njen rad protiv srpskog naroda, jer ona je instrument koji su oni koristili. Ali nemojte da je mi finansiramo. Pa Sonja Biserko se otvoreno hvalila da bez podrške grada Beograda njihovi projekti ne bi uspeli. Pa nemojte da Beograđani plaćaju Natašu Kandić, Sonju Biserko i Borku Pavićević. Oni smatraju da smo mi zatucani i da su oni veće patriote od nas. Mi smo glupi Srbi koji, eto, zbog gluposti stradaju, a oni su prefinjeni,
otrežnjeni Srbi koji bi za Srbiju uradili mnogo više nego ovi glupi Srbi koji su nas u nesreću uvukli. Oni možda jesu patriote, ali je pitanje čije. Ja imam podatke da je ona i 1998. godine bila uveliko na strani UČK terorista i sa njima sastavljala spiskove za likvidaciju Srba. O tome je svedočio i jedan naš ugledni lekar iz Peći. Tako da nemamo mi uopšte dilemu ko su oni i šta su oni. Neka oni govore da smo mi zatucani. Mislim da imamo... Ti te vređa, to kaže primitivna... Lepa devojka šteta što je zatucana, starovremenska. Nisi shvatila ovo do novo doba. Nisam, da. Da za Srbiju treba drugčije da se bori, da će ovi izdajnici više uraditi nego ove patriote koji su nas unesli. Pa dobro, ja pripadam većinskoj Srbiji. Oni su jedna manjina, glasna, dobro organizovana. Vidite, ako se ne vraćaš, ti si... diplomirala kompoziciju, je li tako? Ne, ja sam politikolog. Ona je novinarka. Ne, baš politikolog, da. Ma da, ali ona je shvatila da do tog pisanja, pošto je otac čuveni novinar, nema neke koristi i bolje se bavi politikom. Svako u Srbiji... Nema ni od politike. Da sam želela korist od politike, ja bi se pridružila nekim od stranaka koje su na vlasti bile ili koje su sada. Mi smo napravili našu organizaciju sa željom da budemo samostalni. Utopit ćeš se. Da, pa znate kako. Ali da raspravimo, Bojana, ti si iskusan čovjek. Ja ovdje uvek, pre nego što izađem na ulicu da bi znao da se snalazim, poštavim informer. Da se ponaša. Da znam kako da se ponaša. I sad kaže, ekskluzivno otkriveno. Opasno. Ubica iz SAD, uhapšen dok je spremao atentat. U Štek stanu u Beogradu, uhapšen Korbet D, bivši marinac. Kod koga je nađen pištolj CZ-99 sa izbrisanim brojem. Amerikanca kriva dvojica Srba koji su pričali da je on došao do ovaj posao i odmah nestane. Na oružju DNK Amerikanca još se ne zna šta mu je bio plan. Je li moguće? Evo. Pa ne znam. Evo, on je bio u FOKA, pripadnik je mornaričkih FOKA. Čemu se radi? Ako je to zaista tačno, ja sam vidio također tu naslovnu stranu, mislim, vidio sam taj prilog. Ako je to zaista tačno, onda je to zabrinjavajuće, jer mi znamo takve slučajevi kako se to dešava. Je mogu FOKE da se privatno kreće po Beogradu? Jesu oni za upotrebu, mogu da ih angažu neki mafijaški klanovi, mogu da rade neke... Bivši pripadnik ili aktivni? Bivši. Oni su pa apsolutno najobučeni, jedno od najobučenijih specijalnih snaga u svetu. Iako bi se koristili za neke specijalne misije tog tipa, tajne, onda... Evo, recimo, oni su otkrili i ubili Bin Ladena, znamo onu scenu kad... Da, ali ovakvi pojedinci, spavači, ne bi ja sad želao da pravi neke paralele sa nekim drugim događajima. Ne, mi ne znamo detalje, ne znamo šta je bilo. Zašto je on tu? Pa, to ne izgleda dobro, kažem, ali ne znam da li je to tačno. Prosto, ja nisam video potvrde još uvek da se to zaista dogodilo. Jesu nadležne institucije dale tu informaciju politici ili samo informeru? Kako dolikuje? Čini mi se da je samo informeru. Od jutra nisam video, na drugim mestima se pojavilo, ali kažem, ako je to tačno, pogotovo sa tim nekim oružjem sa kojeg je obrisan serijski broj, to već mnogo na šta ukazuje da je nekim oružjem moguće izvršiti neko ozbiljno krivično delo. Evo ovdje. Recimo, slučaj Olivera Ivanovića, ne bi, kažem, želeo previše povlačim paralele, ali ipak nameće se negde da je i to navodno izvršeno nekim pištoljem sa prigušivačem i verovatno je bio jedan ili možda još jedan saučesnik. Ne znamo naravno koliko ljudi... Ne, mi ne znamo ništa. Ne znamo ništa, ali možemo recimo tako neko što, ne daj Bože, zamisliti... Tako karaktera, recimo. Zamisliti... Neki atentat koji ima dalekosežne političke... Jer videli smo iz karaktera tog ubistva da je to bio vrhunski profesional. Znači, neko ko bi mogao da odgovara tom profilu profesionalca. Znači, čovjek koji je pucao iz pokreta, grupisano 5-6 metaka. Znači, to ne može da uredi niko ko se time ne bavi svaki dan, ko ne trenira takve stvari. Eto, ako si me sad pitao da kažem ono što se može iz toga zaključiti, to je negdje što se razvira. Doktor Martin Hajprec, koji je na Kosovo organizao privredno i finansijsko odeljenje Međunarodne civilne kancelarije, govori kako su avanturisti i ratni zločinci postali nepoželjni saveznici Zapada. Kad na Balkanu odjekne
pucanj, to nije slučaj. Da, to je zanimljiva stvar. To se može i povezivati i sa svim ovim što sada pričam. On je, recimo, mi smo pravili sa njim intervjue pre nekoliko meseci. On je bio šef financija i privrede Evropske civilne kancelarije na Kosovu, koja je bila prethodnica Euleksa. To je evropska misija. On je objavio knjigu Kosovo, mrtvi ugao Evrope. Da, Makijato, diplomatija. I on je tada govorio, to je bilo 2008. godine, on je ukazivao tada da oni ne mogu ništa praktično da urade jer im prete i iz Prištine i neke druge strukture i da njima bolje da ćute, da sačekaju da im polako istekne mandat i onda da se polako povuku, da odu svojim kućama. Uzmu pare, napišu knjigu i spasu. Radi se o veoma čoveku ozbiljnom, on je inače bio blizak saradnik i Jean-Claude Junckera, i pre svega Wolfganga Schäuble, bivšeg ministra financija, najuticajnijeg, a sadašnjeg šefa Bundestaga. Tako da je čovjek kojom se može verovati i ne važi za nekog prijatelja Srba, on je prosto Nemac jedan, ali je svojih nekih razloga želao neke stvari da upravo govori o nekih stvarima. Hvala vam što ste bili gosti našeg jutarnjeg programa.